Gospođo Vlatković, galerija Čedomir Krstić, boga mi bez obzira na ovo hladno vreme, radi punom parom. I zaista mnogo posla i prilično izložba u ovom periodu od kad je krenula jesen. Recite mi, kako ste vi zadovoljni i naravno osvrt na prethodne izložbe i na ono što predstoji do kraja godine? Ja sam svakako zadovoljna. Zaista smo ove cele godine imali bogat program. Mogu da kažem da sam najzadovoljnija letnjim periodom kada je bilo kulturno leto i velike izložbe iz Doma Vojske Srbije i Galerije Srpske akademije nauka i umetnosti, što je izazvalo i veliku posećenost galerije, veliko interesovanje. Da samo kažem da je u toku trajanja izložbe iz Galerije Srpske akademije nauka likovni umetnici akademici 20. veka izazvala interesovanje da je negde oko 5000 Piroćanaca prošlo tokom te izložbe i da je ostala još duže, verovatno bi taj broj bio veći, ali svejedno nakon te izložbe mi smo krenuli jesenji program koji je takođe vrlo zanimljiv. Mi smo imali par tih izložbenih postavki, u pitanju su samostalni akademski slikari. Već i uče smo dopremili izložbe iz Beograda, u pitanju je Vladislava Kostića sa skulpturama, to će biti 15. odnosno 16. novembra. Već 28. novembra imamo Ana Marija Dragojević sa slikama. U decembru mesecu su, da kažem, tradicionalne godišnje izložbe Društva likovnih umetnika i nove art scene i Udruženja likovnih umetnika Matera Pirgosar. To su te tradicionalne izložbe koje ne možemo mimoići. I jedna izložba nam je, nažalost, nedostaje nam prostor i prenećemo je u januaru mesecu. To je iz programa za 2017. godinu. Samo u novembru mesecu mi imamo 5 izložbenih postavki. Trenutno je dečja izložba, tradicionalna dečja izložba, koje je opet sve škole već obilaze ovu izložbenu postavku. U toku je priprema, 13. će biti izložba plakata iz arhiv obeležava svoj dan svoje firme, da tako kažem. Tako da će imati tim povodom jednu tematsku izložbu plakata. 17. novembra je Olimpijski komitet Srbije, ima svoju izložbu fotografija, nešto što će biti zanimljivo za sportiste, pre svega na tim fotografijama će biti predstavljeni olimpijci naši i tim povodom oni predviđaju jedan adekvatan program i dakle naše redovne dve izložbe, tako da samo u novembru 5 izložbenih postavki. Posle zaista previše, ali je zadovoljstvo nakon tih otvaranja i nakon celokupnog tog posla, jer publika je zaista zadovoljna. Mi jesmo samim tim što smo vratili publiku galeriji, što ide to nekim svojim tokom. Para nikad dovoljno, ali u svakom slučaju programi se realizuju na naše zadovoljstvo. Istovremeno smo preuzeli, da kažem, zbirku gospođe pokojne Milene Mijalković-Nikolić, sređuje se njena arhivska građa koja će dopuniti njen legat koji galerija poseduje. Opet iz fonda 1. maja preuzeli smo knjige koje se odnose na oblast umetnosti. Uporedo, dakle, radimo i tu dokumentaciju galerijsku koja je jako važna. I da najavim da će da do kraja godine izaći jedna publikacija. Prošle godine smo povodom 35 godina rada galerije objavili monografiju umetničke zbirke galerije Čedomir Krstić, a ove godine će to biti likovna kritika Pirota, a naredne godine predviđamo album o događajima u galeriji Čedomir Krstić. Tako da će to biti jedna zaokružena priča da se na neki način sva dokumentacija i sve ono što se radi u galeriji da ostane neki trag, da se to zabeleži i da se na pravilan muzeološki način i čuva, a prema odredbama Zakona o kulturnim dobrima. Govorimo o, da kažemo, o svakodnevici vašeg rada, međutim, vi se u ovim hladnim danima suočavate i sa jednim ozbiljnim problemom koji traje poslednjih par godina. Naime, imate problem sa grejanjem, je li tako?
Kažete mi, da li se išta po tom pitanju promenilo i šta biste mogli da uradite u budućem periodu? Sa kim je saradnja neophodna? Ko je tu negde ključni faktor za rešenje tog problema? Nažalost, evo, 3 godine za redom zaista je u zimskim mesecima vrlo problematično organizovati rad, s obzirom da grejanja zaista nema. Prošle godine, da kažem, ni jedan dan, evo, već je krenula grejna sezona, grejanja nema. Mi smo, eto, u takvim uslovima, da kažem, već navikli da radimo, ali to ni malo nije humano. Pokušali smo tokom leta da rešimo taj problem, tražili rešenje i preko toplane i preko skupštine grada. Neka obećanja postoje da je moglo da se eventualno postave neki dodatni radijatori, ali još uvek je sve to, da kažem, neko mrtvo slovo i mislim da nećemo uspeti da rešimo ni ove grejne sezone, ukoliko sam objekat i sama zgrada generalno ne napravi se neko bolje rešenje. Čujem da je problem i sala, bioskopska sala i pozorišna, koje takođe nemaju grejanje, a s obzirom da smo mi u toj vezi, znači generalno treba u čitavom objektu rešiti to, taj problem, pa i samim tim galerija, ali galerija je još u najgoroj situaciji s obzirom da mi sedimo ovde bukvalno celog dana. Galerija je otvorena od 8 ujutru do 21 sat naveče, dakle sedimo u hladnim prostorijama bukvalno celog dana. I nemam naznake i nemam nikakva obećanja da će se to rešiti. Opet je to problem i sa depom, o kome već sijaset zahteva je otišlo prema skupštini grada. Nikakvo rešenje, još uvek niti obećanje da će biti čak i privremeno rešenje. Upravo sinoć smo dopremili radove, odnosno 3 izložbe, koje je bilo zaista teško, nemamo smešta i nemamo gde da ih smestimo do realizacije izložbe. I ne samo odlaganje ovih povremenih izložbi, nego i odlaganje fonda. Ne čuvaju se ispravno i na pravi muzološki način, što je kažnjivo, apsolutno, i ja na to upozoravam ih pre svega kao stručno lice. Smatram da fond mora biti zaštićen na pravilan način, da mu se obezbedi i svetlost i vlažnost i prostor, i zna se tačno kako se čuvaju umetnička dela u depou. Ja kao pojedinac i uopšte galerija kao takva ne može to sama da reši. Potrebna je pomoć gradske uprave, apsolutno, i mislim da su oni jedini ti koji mogu da nam reše problem. I na kraju, problem 1. maja nije samo u toj proizvodnji, u tome što se firma ugasila i što je posle izvesnog vremena sada uspešno i prodata, i pitanje je veliko da li će se pokrenuti proizvodnja, da li će opet biti ona deo pirotske privrede, ali postoji drugi problem kada razgovaramo sa vama umetnicima, često ga pomenemo, a to je očuvanje umetničkih dela koje je 1. maj posedovao, odnosno i dalje poseduje. Kakav je vaš komentar, s obzirom da su nedavno prebačene knjige iz fonda Prvomajske biblioteke u arhiv, a onda bih vas zamolila da se osvrnete i na umetnička dela, na slike koje postoje u Prvomajskoj galeriji? Ja sam upoznata sa tim da su slike prebačene. Sad, kakav je dogovor bio između stečajnog upravnika i biblioteke i arhiva, ja to ne znam. Nije mi poznato. Ja jedino sam imala potraživanje za knjige koje se tiču umetnosti, jer mi imamo svoju priručnu biblioteku i to je nam jako dragoceno i to smo dobili. Kako će rešiti problem biblioteka i arhiv, mislim da i oni imaju neki svoj dogovor. Veliki broj je knjiga koje su apsolutno školska literatura i tako, nadam se da će to biblioteka preuzeti. Oni su, koliko je meni poznato, to već imaju uvid u sve to.
i to će se nekako rešiti, hoću reći, bibliotečki fond će biti zaštićen bilo na koji način, da li je to arhiv, biblioteka ili evo galerija koja je preuzela ove knjige iz oblasti umetnosti, to će se čuvati svakako. Vrlo je urgentna i loša situacija što se umetničkog fonda tiče. Vi znate da je objavljena publikacija, odnosno monografija umetničke zbirke 1. maja, da ona sadrži, u tom momentu je sadržala 174 umetnička dela, da su jedino 3 skulpture prenete na gradskom trgu, što je dobra stvar. I ja sam u stvari više puta govorila da bi trebalo i ostale skulpture prebaciti i oplemeniti parkovske površine grada, što je po meni najispravnije, upravo da bi se taj fond sačuvao i ostao u gradu. Što se mozaika tiče, to je malo komplikovanija situacija, ali je rešiva. Skup je proces odvajanja zidnih mozaika sa ovih zidnih platna, to je kontrapostupak koji mora da rade konzervatori i stručnjaci sa Akademije likovnih umetnosti, dakle konzervatori, ali i to je rešivo, dakle da se postavi, da se opet oplemene neka zidna platna značajnih objekata u gradu, i to s obzirom da su tu u pitanju 11 vrlo značajnih imena i 11 mozaika. A u pitanju su 33 skulpture, 3 smo, znači, prenet, 30 je ostalo u 1. maju. Što se slika tiče, tu je alarmantna situacija s obzirom da mnogih slika već nema. One su pokretne, ja sam imala zahtev prema 1. maju na kome se potpisao i gradonačelnik Vladan Vasić da bi taj fond trebalo prebaciti na čuvanje ustanovama zaštita. Jedine ustanove zaštita u ovom gradu su muzej i galerija. Dakle, želela sam da to sačuvamo ovde i da se eventualno sa tim fondom raspolaže putem povremenih izložbi, ali prvenstveno da se sačuva. Koliko meni poznato, jedan broj slike ide sudskom izvršitelju koji je nadoknađivao radnicima njihova potraživanja kroz slike. Par njih su se obraćali galeriji, želeli su da prodaju galeriji. Galerija nema mogućnost otkupa, dakle to je u startu već napravljena velika greška na koju ja kao istoričar umetnosti pre svega ili kao stručno lice nisam mogla da utičem. To je u pitanju ipak jedna sasvim druga stvar na koju je, čini mi se, mogla gradska uprava možda jednim delom da utiče, ali vidim da su mnoge stvari izmakle kontroli i da je, nažalost, ovaj fond pokretnih umetničkih dela što se tiče slika, ovih grafika, crteža i tapiserije čak, da je tu nezavidna situacija. I ja trenutno ne vidim rešenje. Možda ono što je ostalo, ukoliko je ostalo, ja nemam uvid šta je ostalo u 1. maju, da se ipak napravi neki pomak, odnosno pritisak, i da se ta dela daju na čuvanje galeriji. To je u meni najispravnije. A skulpture što pre izneti iz onog prostora i oplemeniti grad, jer zaista nije sve jedno imati u gradu Dušana Džamanu, imati Jovana Kratofina, Jovana Soldatovića, Matiju Vukovića, Aleksandra Zarića, dakle čitavu plejadu tih značajnih, ne srpskih, ne ex-Jugoslavije, nego u pitanju su svetska imena. A Pirot, ja kažem, mi se dičimo ćelimom, dičimo se nekim stvarima koje su naša tradicija, ali umetnička zbirka je apsolutno u rangu takvog jednog tradicionalnog blaga, odnosno i umetničkog i tradicionalnog blaga.